kaže, ljubav ulazi na usta, kaže, izlazi na mala vrata, tako ili kroz prozor. Kaže, ako nema ljubavi, nema ni nas. Dobre klope. Nema dobre klope, tako je. Bio je ovaj još jedan pregled naših zadrugara, vidjeli ste kako se oni provode i šta rade, komentarisat ćemo to malo kasnije sa našim dragim gledocima. Ja se izvinjam onima koji nismo pročitali njihove poruke i koje nismo mogli da uključimo, a znate zbog čega? Pa zato što smo mi ogladneli, a danas premijerno u našem studiju i u našoj kuhinji Neko Antija, to je jedan izvrsni kuvar koji će predstaviti svoj restoran, a njegov ime je Bojan Kočić. Deluje mi onako, da kažem, kad ga pogledam, o profesionalno maksimalnog rukavice, kapica, majčica, svega to ima. Vidite, vidite kolege kako to drugačije izgleda, ali ja prego što nastavim, sa vama i da pričamo o tome, da predstavimo i da mu poželimo dobro jutro. Bojan Kočić, kuvar restorana Pomodore. Dobrodošao. Dobrodošao. Bolje vas našao. Boki, šta ćeš nam spremati? Eto, možda da se predstaviš ukratko, gde radiš, koliko se baviš kuvanjem i koju ćeš nam hranu spremati, koju kuhinju danas predstavljaš? Pa ja dolazim iz restorana Pomodoro. Mi imamo dve jedinice, da kažem, poslovne. Ovaj prva koja postoji, ovaj 15 godina je u Hilandarskoj. I to je sad pod naziv Vidin, a ja sam ovaj na Novom Beogradu u Pomodoro Nuovo. To je italijanski restoran, tako da ovog jutra za vaše gledateljke i gledaoce spremam pastu, polo i pesto. I ono što je zanimljivo, u našim samim nazivima već stoje glavni sastojci, tako da na italijanskom je polo piletina, a pesto pesto sos. Drugo jelo koje spremam je salata obrok i to je jedno novo jelo koje sam lično ja ubacio u sam jelovnik na bazi pirinča, je tako da je zdrava i zanimljiva kombinacija. Ima tu fuziju ukusa, vidjet ćete i sami, ima znači kroz dresing borovnicu koju dajete slatku notu, onda ima jačinu kozijeg sira i još po nešto što ćemo u toku emisije ovaj spomenuti. Kada kažeš kozi sir, možeš nam reći gde nabavljate taj, mislim gde nabavljate, da li je to pravi domaći sir ili je to nešto uvozno? Iz Italije. Pa uglavnom su nam namirnice kvalitetne i italijanske, kao recimo naš restoran je najveći potrošač Galbani mozzarelle. Tako da mi obično i na uniformama imamo njihov logo, baš zbog toga. A ovo je naš kozi sir, visoko kvaliteta, ovaj, probat ćete kako. Mlade koze. Da, da. Imamo, mislim, i tvrdi kozi sir, ali njega koristimo za neke određene pice i recimo za grilovanje, pa onda ide u predjelo ili opet u neke salate. Morate pitam, da li je bolje mleko i bolji se sir kozi sprema od starije koze ili od mlađe? To zna možda ili? Pa, ja nisam siguran da sad ne pogrešim, možda bolje da pitamo nekog ko je baš mlekar ili recimo... Ili neku kozu. Da se da. Reci mi, koja ti je kuhinja, ono, tebi naj, kažemo, naj... Pa, koje najviše voliš da spremaš i koje su ti sve poznate kuhinje i šta najviše voliš, čije jela da spremaš? Pa evo ja, pošto radim u italijanskom restoranu, ali ne samo zbog toga, mislim, ja sam završio i gastronomiju na PMF-u u Novom Sadu, tako da smo tu imali razne nacionalne gastronomije i kuhinje. Međutim, Mediteran je ono što mene najviše privlači, baš zbog toga što se jela brzo spremaju, hranljiva su, kvalitetna su i za nekako gurmane su, puni su ukusi. Neko kad kaže Mediteran, onda te podsjeća na ribu. Mene nekako mediteranska kuhinja podsjeća na ribu, ali vidim, evo, ovo sad ti što spremaš, to je mediteranski, je li tako nekako? Jeste, jeste. I to će sad biti, znači, pasta, a ja bi, recimo, skrenuo pažnju još i na naš veliki izbor pizza, pošto imamo lepu peć na drva i koristimo rimsko testo. Za njega je specifično da je ono sa malo kvasca, to je sporo fermentisuće, što znači da nam ne padne teško na stomak i nemamo taj osjećaj nadutosti. Da, nema nadimanja. I tanko je testo. Tanko je, da. Tako je, to pretpostavljam. Zašto uvijek kažu svi koji probaju u Italiji pizzu da to je, da im je katastrofa pizza, da nije to, da to nisu očekivali tako? Ili je to u stvari prava pizza kod nas, to sve malo promenili? Pa to je, ja mislim, sad sve stvar ukusa. Kao što recimo u Vojvodini ljudi vole debelo testo, pa susam na rubu, pa da se premaže to jajetom. I to prolazi na tom tržištu, jel? Sve je stvar ukusa. Isto tako Italijani kad dođu kod nas, često, jel, u Srbiji imaju zamerke. Pa to nije, pa... Ali ja mislim da je pizza se zapravo modifikovala, da je ona toliko putovala, da sad imate pizzu iz Skandinavije, jako vole, ona je sigurno drugačija nego pizza kod nas ili u Italiji. Ali to je jedan prirodan tok nekog života jela koji postane internacionalna zvezda. Da, evo spremaš sada, kažeš,
polo pesto, tako? Tako je. Čije je to tato italijansko, odakle potiče, koji gradova, kako je nastalo to jelo i gdje se najviše jede, da kažem, ako znaš nešto o tome ili da li se to najviše naručuju kod nas ljudi? Pa ja sam odabrao ovo jelo zato što da, baš dosta gostiju voli, dosta je popularno jelo i onda zbog toga sam izabrao ovu pastu, a onda nasuprot nje imamo ovu neku novu salatu koju sam htio isto da vam predstavim. To je tvoj lični... Sada se Bora više bazira na neke specifikacije tvojih sastojaka, ali evo možda mi ćeš koji, kako si ti postao kuvar i ko je zadužen za tu ljubav prema kuvanju? Pa, ja sam od uvek znao da ja imam tu neku kreativnu crtu u sebi i želeo sam da to iskažem. Sad, u početku je to bilo da li možda kroz umetničku školu, da li neki dizajn, gluma, ali sam onda shvatio da ja u stvari... Onda sam shvatio da zapravo u gastronomiji ima puno dekoracije i svega onog gde može čovjek kreativno da se iskaže. I da, već negde u 7. i 8. razredu osnovne škole sam krenuo da pravim sam kod kuće neke kanape, nešto što je tako, da kažemo, pipavo, što zahteva vreme. I to mi se dopalo. I naravno uz savet tetke, bake, bilo je to ti je dobro, dok je živih bit će i gladnih, ne možeš da ostaneš bez posla. I ja sam se odlučio za kulinarskog tehničara, tako da sam završio srednju školu, a onda potom i za menadžera u gastronomiji. Što je meni drago, jer svo to obrazovanje mi je dalo razne iskustva kroz prakse. Tako da smo išli u Grčku, na ostrvo Kos i zapravo ti svuda nešto naučiš i to postoje različiti načini funkcionisanja kuhinja, da li je pansion, da li je a la carte i sve ima neku svoju dinamiku i specifičnost. Treba složiti cijel taj jedan put, zapravo tok za to gdje si danas. Koliko je italijanska kuhinja prisutna u Srbiji? Pa ja bih rekao da je prisutna zato što možemo primetiti da često puta se otvori neki restoran koji je drugog tipa kuhinje, da li argentinski ili tako neka kuhinja koja zapravo posle par meseci ne opstane. Taj restoran ne zaživi dok vidimo da pizzerije, italijanski restorani zapravo i najduže opstaju, da znači ljudi to vole ovde. Reci mi, ljudi vore da mogu brzo, na primjer, brzo hranu. Uglavnom gledamo brza hrana, to su te neke pice, paste, da mogu na brzinu da se spremi. Zbog brzine ili zbog ukusa? Pa ja mislim da je jedno i drugo, zato što sam i ja primetio kod sebe da ja kada spremam, ja volim da spremam zato što se brzo spremi, a s druge strane onda kad sednem i toliko uživam u ukusima da budem oduševljen. Evo, Bojane, prema što ostavio s pitanjima, tebe možda nam kažeš dok si stigo i da nam kažeš na koliko spremaš tu piletu i šta si sad uradio, bacio si, vidim, 500. Što se tiče ovoga jela, ove naše paste, znači bitno je da prvo izvinstamo piletinu, da dobije tu neku zlatnu žutu boju, što bi rekli knjige. Mekano na 60% možda. Da, i onda dodajemo pesto sos. E sad, pošto je tiganj vreo, ja sam dodao malo i vode, da to sad ne izgori onako skroz, jel? Onda dodajemo neutralnu pavlaku. Da li samo prije u sletu da kažeš, ubaciš neutralnu pavlaku na najvećoj vatri, to spremaš sve ili smanjuješ? Pa ja sad trenutno da spremam na najjačoj vatri, ali recimo ko koristi plinski šporet može tu da podešava zato što mnogo je lakše kontrolisati sam plamen. Sad dodajemo testeninu koju sam ja već unapred spremio. Da ne bi uvijek vreme? Da. Inače, pasta je spremljena al dente, znači nije kuvana do kraja. Obično tako praktikujemo zato što onda u samom sosu se ona dogotovi do kraja. Da. Kako je za jedan tvoj radni dan? Pa jedan radni dan izgleda tako što recimo dođemo, zavisi da li sam prva ili druga smena, ali kad dođemo na posao, proveravamo šta ima od recimo na hladnoj stanici od dresinga, na toploj stanici šta ima od potaža, šta treba da se sprema, napravimo neki spisak da li napismeno ili svako sam sa sobom, šta treba da doda i da uradi od pripreme. Onda radimo pripremu i u tom smislu počinje i doručak, gosti dolaze, spremamo onda paralelno jela i tako do kraja smene. Jel bude frke u kuhinji, ono da bude puno narudžbina, da se bune, što čekaju dugo? Pa ima raznih situacija, zato što i sam grad je jako dinamičan i onda ljudi su pod stresom i dešava se da ljudi su na pauzi i stekne se ta atmosfera kao da je veliki odmor,
u srednjoj školi i svi bi odmah, svi bi kao da su u pekari, a nekada, jel, kada je pun restoran i tu je i Volt i dostave, mora malo da se pričeka. Prosto procedure. Ali sve se to negde izniveliše, a što se tiče nas samih kuvara, ta atmosfera zapravo daje određenu dinamiku, to ti diktira tempo, daje ti adrenalin i onda svi zapravo, makoliko bilo stresno, ima i doza uživanja u tome. A kada je napeto kod vas u kuhinji, kako to izgleda? To timski rad ili... Ja to ono kao što imamo po šovima, da gledamo, on kao ide, juri, trči, govori, ovamo namo, on je šef kuhinji ili kako to je? Pa da, kada je, to je zapravo najbolja organizacija da šef tada čita blokove i izdaje svima, jer tada nemamo vremena da se niko miče sa svoje stanice, ali ono što je dobro, kada je dobar tim, kao što je kod nas slučaj, mi onda to iznesemo sve nekako uz šalu, uz pesmu i kuhinja znači je... Dobra atmosfera u kuhinji. Da, i kuhinja je otvorenog tipa, tako da ima i ta neka interakcija da mi vidimo goste, jel, a i gosti vide nas. Što opet isto otvorene. Zanimljivo. I to je meni vrhunski, majke. Ja to, meni, ja kad vidim u nekom restoranu da je otvorena kuhinja... Odmah znaš da je dobra hrana. Ba da, i znaš da je dobra hrana. I da su čisti, uredni, pedantski. Evo, samo, Boki, da te podsjetim, kad budeš nama spremao, možeš da samo ono bez kozijeg tog sira posto za Milicu. Ono što naravno, ja ću servirati. Malo da ona to proba. A ja jedno čekam da probam taj kozni sir. Toliko miriše dobro. Obožavam. I kažu, ali ovo je sad, to još nisi počeo da spremaš. Eto, ja bih te pitao, kako je najbolje očuvati hranljive sastojke namirnica? Pa to je bitno, recimo, da imate ne samo kvalitetne namirnice, nego kao što i ti kažeš, da ih skladištimo na pravilan način. Evo, na primjer, taj sir, kako... Pa u suštini, recimo, kada su restorani u pitanju, ono zbog negde te, da kažem, higijenske strane i sanitarne, trebale bi sve namirnice da se čuvaju odvojeno, u smislu da imate odvojeno frižider za mlečno, za meso i suhomesnato, da se ne mešaju, zato što u tom slučaju može da dođe do kontaminacije. Mm-hmm. Jer su različiti mikroorganizmi da. Koji su i dobri, koji možda žive, da kažemo. Da. Tako da, recimo, ja bi istakao to da je bitno i ono što je i po HACCP-u, a to je neki vrhunski sistem, jel, funkcionisanja kuhinja i generalno svega, da mora da se kontrolišu temperature, znači da su vaši uređaji stalno ispravni, da su te, ako je frižider na 4, ne sme da oscilira puno. Da. I onda postoje tabele i to se sve prati, mi zapisujemo. Znači kad pogledaš, kulinarstvo da može da li je veština, umetnost ili fizički rad nekad, eto, svega pomalo ima tu. Pa jeste, ima. I šta ti, evo, kad bi rekao kulinarstvo, na što te asocira? Šta je u stvari kulinarstvo, ovo što te radiš, veština, umetnost ili... Eto, umni rad. Da. Pa, ja bih rekao, znači, da ima tu umetničku notu, tako da moraš biti, jel, vrhunski u svom poslu, ali opet ima i tu zanatsku crtu, zato što ti nisi kao umetnik da sad, jel, uradiš nešto na kratko i da onda se ljudi tome dive ili posmatraju, nego ti baš imaš dobro radno vreme i to je konstantno, svakodnevno, tako da mislim da je to stvarno kombinacija. Da. Nama su neke ptičice dojavile da se ti razumeš u horoskop. Reci mi, da li ti onako kolege ispituju za vreme posla i da ti mi malo... Da li računaš sebi? Šta si, jeste razumeš astrologiju ili numerologiju? Pa ja zapravo volim sve to, ali nije da sam toliko stručan, više me zanima to sa strane elemenata, pa ko se s kim uklapa, da li dominira element vode, vazduha, zemlje ili vatre. U horoskopu? Da. Zato što mi u stvari svi imamo znak i podznak. I onda su to elementi, a ono što je zanimljivo, to se podudara i sa istočnjačkim ajurvedom. Kod njih su, recimo, postoji svako od nas ima u sebi tri kvaliteta, a to su tri doše. Ali su to isto, svaka doša je sazdana od dva elementa. I onda kad se napravi paralela sa zapadnom astrologijom, to je zapravo jako slično. E sad, u Indiji ajurveda nije, jel, samo medicina ili samo masaža, nego je to kombinacija svega i vi onda naspram tih doša imate savete da biste bili u balansu šta treba da radite, u smislu šta da jedete, koje namirnice su dobre za vas. A koji ili, su horoskopi? Recimo, koje asane da radite. Bukvalno sve i oni čak opisuju karakteristike vaše fizičke karaktera i svega. Koji Mnogo su horoskopski znaci najbolji u ovoj kuvari? Najbolji kuvar? Da. Pa mora biti moj znak. Da. Šta je tvoj? Pa ja sam Ovan u horoskopu, poznaku sam Blizanac.
Znači, obnovi su dobri kulinari. Blizanac. Kulinarski tehničari. A reci mi nešto o jarčevima, evo mesec i jarčeva, meni sutra rođendan, pa nešto. A koji su, čekaj, samo ti pitan, gurmani najveći? Koji znak koji najviše vole da idu? Bikovi. Da, bikovi su baš hedonisti, a što se tiče jarčeva, oni su dosta profesionalni i dosta su pravični, ali ono što se meni sviđa kod jarčeva, oni imaju dobru kombinaciju nečeg modernog u sebi i tradicionalnog. Znači, oni nisu samo jedno i drugo, nego oni su i za porodicu, ali recimo i da se izađe i da se nekako kvalitetno nešto uradi, jel, što prezujemo za urbano. Da, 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 da. To, pa spomenuo si Indiju, mene interesuje, meni je asocijacija prva, začini. Koliko začina stavljaš u jelo i koliko začin može da utiče na jelo? Da promeni čitavu. Umeju ljudi da preteraju previše nekad sa začinima, pa da ne osjećaš zapravo jelo, nego samo začin. Pa umeju, naravno, kao i svemu, potrebna je ta zlatna sredina. E sad, u suštini, ja bi rekao da su začini kraljevi, jel, kuhinje, i da bez njih ne bi uopšte bilo tih ukusa. I ono što je interesantno, što kažu moje kolege, da zapravo niko ne zna pravi ukus mesa. Zato što mi ono što volimo kod mesa su upravo ti začini, te marinade, da, ti pacovi, pa i barbecue sos, jel, sve je nekako u začinima. Ili kad ljudi se iznenade za vegansku kobasicu i kad probaju, kao, pa ovo je isto. Ja volim. U stvari, to je zapravo što unutra ima i beli luk i kim i sve ono paprika što ide u redovnu, da, kobasicu. Tako da jeste, začini su najbitniji. Mislim, a koji začini dominiraju, na primjer, u italijanskoj kuhinji? Pa, tu su bitni, da, sveži začini, bosiljak svakako da je tu najvažniji, ali recimo tu je i majčina dušica, imamo i mirođiju, znači ti da kažemo zeleni začini. Evo, ja sam sad već počeo da spremam ovu salatu di rizo. Eto, šta si unutra stavio sve? Znači, imamo pirinač, imamo rukolu i izgrilovo sam praziluk sa čeri paradajzom. To ćemo sada dodamo sve unutra, dodao sam mačeto, maslinovo ulje, so, što se tiče začina, baš kad smo ispomenuli, samo da obrišem ruke, ide bosiljak svež i ide majčina dušica, sušena, to sam pripremio ovako, ovo ćemo da nacepkamo, može i da se secka, da, ovo je sušena majčina dušica i ide recimo biber u zrnu, može da se samelje. Na kraju ćemo dodati masline i kozi sir, e sad ja, to je u suštini pri servisu. A kad ja budem se radio servis, napravit ćemo i dve postavke, znači bez kozijeg sira, da dobijemo posnu ili ti vege varijantu. Meni zanima koliko su kod nas zastupljeni sami začini, mi nekako se baziramo na vegetu, so i biber. Koliko su, a imamo toliko u našoj prirodi i generalno u Srbiji tih nekih, da kažem, lekovitih i bilja i začina i svega toga. Ja bi se složio sa tobom, mislim da su ranije ljudi kod nas, jel, ono, naše bake i ove starije generacije više koristili, da su imali u svojim baštama i svež ruzmarin i da su to primenjivali i za kuhinju. A sada su, jel, svi pohitali zato što je lakše, ali ja mislim da je to postao trend 90-ih, ta vegeta. Međutim, mislim da se to sad menja, da su ljudi sve svesniji, što je bitno, i da počinju da koriste i ove druge začine. Ja sam uvek za njih i uvek bi savjetovao ono što recimo nije specifično za ovo podnevlje, a to je recimo, kao što smo rekli, Indija i Istok. Znači, njihovi začini, kao što su šafran, ne znam, kari, kurkuma, da proba svako od nas kod kuće da uzme i jednom nedeljno da napravi neko jelo. Možda mu neće uspeti, možda će biti eksperiment, ali su ti začini mnogo zdravi i dobri za digestivni trakt i to je stvarno moja topla preporuka. Evo, sada su i praznici, i slave. Šta je nešto, onako, na srpskoj trpezi, što inače pravimo, a nismo svesni da je, na primjer, italijanska kuhinja, jer svi znamo da je pasta i pizza italijanska, ali šta je još nešto što, eto, nismo svesni da se pravi na srpskoj trpezi, a da je italijanski, u italijanskog porekla? Pa, rižot. Ja mislim da je tu, recimo, lazanje. Imaju i ti kaneloni i da je jednostavno ljudi, možda nisu svesni, a da vole to da prave, da vide negde na televiziji recept, pa naprave, pa im se svidi i to onda zaživi u njihovoj kuhinji. Tako da ja bi recimo, evo, to je prvo što mi pada na pamet. Da, eto, meni kad pogledam tu italijansku kuhinju, ja bih se samo bazirala na tu italijansku, pošto mi je tako sve što brzo, lako, od sastojka koje već imaš, možeš da napraviš kod kuće, počeš i od pizza, eto, paste,
svašta nešto malo ubaciš, začina, jeste, jeste, malo mesa i eto ti ručak za 10 minuta. Da li imate u vašem restoranu sladoled, s obzirom da znamo da Italijani mnogo preferiraju sladoled? Da, imamo, ali u našoj rubrici dezerata on više ide propratno, recimo uz sufle. Tako da ovaj, ali može da se poruči i pojedinačno, s tim da nam nije ovaj sladoled kao prioritet. Recimo imamo, kad si ti u pitanju, posni tart, pa može da se bira da li da bude sa prelivom od borovnice ili kandiranom narandžom. On je naravno lep sam po sebi i bez jel preliva, ali obično ide u tim kombinacijama. I ono što jeste specifično za Italiju, a da mi imamo, su kanoli. To je taj čuveni dezert koji se puni ovaj kombinacijom krem sira, idu kandirane naranđe i čokoladni belgijski medaljoni. Wow. Recimo, to je naša ponuda, a u Italiji možete da uzmete kombinacije sa pistaćima, imate poslastičarnice koje samo kanole prave. Znam, ja, inače, ja italijansko sladoled, sad sam se setila, gelato. Jeste, tako je, da. Da, ja sam probala u Milanu baš picu i meni se dopada njihova kuhinja i dopada mi se što su i male porcije, oni baš nekako malo jedu i svi su vitki. Ja volim da bude krkanja sa unutra, kilo i po svega i da se jedna pojede, da se poslije ne diše. Ali kafa im je vrhunska, espresso i to zaista... I oni imaju tu veliku tradiciju i oni nekako i tu kafu piju na drugačiji način i mnogi od njih ono na pauzi, bukvalno s nogu u kafeteriji popiju i nastave dalje. A neko ja cevčim, evo 5 sati u programu. Oni ono za sekundi. Idemo dalje. Reci mi, šarenilo, ja vidim, dakle, je li to, koliko je bitno da izgleda lepo to jelo? Evo, odavde na kameri nama izgleda sjajno, boje su zelena, crvena. Koliko je, onako, jelo na oko bitno pogledati i zaljubiti se, pa tek onda osjeti ukus? Pa, ja mislim da je bitno podjednako, jer recimo svi kažu da mi prvo jedemo očima i znači to je prvo čulo koje je uključeno. Kažu, oči su ti gladni. Da, ali ovaj... To je prvi moment gdje vi možete da oduševite gosta, sad nebitno da li kod kuće u restoranu. I onda je poenta, jel, kada se uzme prvi zalogaj, da kad čovjek osjeti sve te ukuse i začine, da se dodatno oduševi. Znači da to ide samo uzlaznom linijom. Da. Jeste, i s obzirom da slikaju svi prvu hranu po restoranima i ja volim kada je nešto lepo servirano da fotografišem, onda je naravno izgled i bitan, ali slažem se sa tim da je ukus bitniji. Zanima me kako komentarišeš postupak Nusreta, ovo što se desilo na finalu, ako si ispratio. Znaš ko je Nusret? Onaj što soli onako preko lakta. Kako ne znam, kuvar čovjek. Da, znam, pa ovaj... On je napravio taj neki trend i neki brend od sebe, mislim to je za pohvalu, jer živimo u nekom vremenu kad su mediji i društvene mreže jako zastupljene i presudne i mislim sad je postalo za svaki posao, jer svi se ovaj, na taj način reklamiraju i traže svoj prostor, ovaj, tako da mislim to mi je pohvalno. Mislim, Jamie Oliver je dugo bio, jel, taj koji je bio zvezda kroz medije. I show. Da. I koji je uspeo da nadogradi karijeru i toliko objavljenih kuvara, knjiga i, mislim, emisija. To je svaka čast. Mi smo imali, evo, jedna, recimo, anegdota. Dok sam radio u Novom Sadu, pošto sam, jel, rodom iz Novog Sada, pravio sam marinadu, znači, to je maslinovo ulje sa pečunom i belim lukom. I u tom momentu nisam imao ništa pored sebe što ime bi promešao i ja sam promešao sa nožem sa kojim sam seckao. I koleginica mi kaže ko još secka, koje se u stvari meša sa nožem. I ja odim kući i na 24 kuhinja, jel, vidim Jamie Olivera koji sa nožem meša neku isto marinadu i ja sam morao da joj pošaljem poruku, eto, Jamie Oliver i ja. Da. To je to. Mislim, bilo mi je simpatično. A šta bi izvojio ti od sebe kao, eto, kuvar, neku ili više stvari po čemu smatraš da eto si drugačiji, poseban, šta je tvoja karakteristika glavna? Pa to je sada kao ona ide u CV-u, jel? Pa da. Kada treba da se ispiše. Pohvali sam sebe malo. Pa ja bi rekao da sam ja pedantan, da sam brz u poslu, da sam timski igrač i da volim svoj posao. Pritom možeš i da pričaš i brzo da radiš. Da. Je bitno ovaj ta, kako se zove,
da kažemo, dekoracija, tanjira i koliko je to u stvari bitno kuvarima, eto. Vidimo to sad, izvini, sad stavljaš borovnicu, eto, to da čisto... Da, ovo je dressing na bazi kisele pavlake i borovnice. Kada se pravi taj dressing, bitno je da ga probamo, jer ne treba da dominira kisela pavlaka, već slatkoća borovnice. A ovo je borovnica zapravo koja je u sirupu. Znači, nije sad uzemo iz zamrzivača, nego je i ona već termički obrađena i onda se to sve zajedno spaja. A šta vam je ovo belo što ste stavili? E, pa to je taj meki kozji sir, koji sam koristio. Ovaj, i ovo je zapravo, kada smo rekli za dekoraciju, jel, u nekim restoranima koji je fine dining, tu se jako poklanja pažnja na samu dekoraciju i to je divno, ali kad imate druge tipove restorana gde je veći protok ljudi, gde je brzina, onda se tu više gleda da recimo jelo samo po sebi bude dekorativno. Da samo u sebi već, ako ima kvalitetne namirnice, da ih ne isečete suviše sitno. Znači da se sad tu vidi i taj čeri i taj praziluk. Da se osjeti i ukus, kada se to stavi, već je samo po sebi dekorativno. Da. Znači tu sad uz dodatak jedne masline ili opet nekog svežeg bosiljka će biti sasvim dovoljno i lepo će izgledati. Kada je, na primjer, nešto previše, što kažeš, iseckano, sitno, da li se izgubi, na primjer, ukoliko dominira neki začin ili nešto drugo, kako, očigledno treba da krupnije, na primjer, da sečemo ukoliko je meso ili što kažeš povrće? Pa to sad, recimo, mi svi imamo neki osjećaj. Recimo, ako se tikvice i zagrilovano povrće ili plavi patlidžan seče, ne treba da se seče pretanko, jer ono u sebi ima puno vode. I prilikom jel grilovanja, ono ispusti tu vodu i automatski se smanjuje. Nestaje, da kažemo. Zato, znači, treba da bude neke određene debljine. A što se tiče mesa, sad opet ta kuvana jela, ja kad spremam krompir, paprikaš ili tako neki gulaš, ja volim da to malo usitnim, da to prilikom dinstanja pusti jel sve svoje sokove, da se skaši, da se to spoji i tako. Zavisno od varijacije. Spomenuli smo, evo, spomenuli smo Jamie Olivera, on je bio najpoznatiji, da kažemo, kuvar, što se tiče njegovog šoa. A jesi pravite šou, ja se sećam kad sam bio klinac, postao je italijanski neki šou vezan za kuhinju, gdje su oni se takmičili kao kuvar poti kuvara, odbrojavanje ono išlo Gljeći, Nove, Oto, Sete, Seji, Činke, Kvatro, Tre, ono, Due, S, Top, Kraj i onda oni, jesi planirao možda da, jesi radio neka tako nešto, jesi planirao možda da budeš deo tako nekog šou? Pa nisam planirao, ovaj, ali bi učestvovao. Zato što su me mediji oduvek privlačili, a ovo je nešto u čemu sam ja dobar, nešto što je moj poziv, tako da mislim da bi to bio dobar spoj. E sad, ukoliko se ukaže u budućnosti neka takva prilika, zašto da ne? Mene zanima kako bi se snašao u Zadruci sa 2000 dinara budžeta i nedelju dana života i šta bi spremao? Šta bi spremio za 2000 dinara na nedelju dana? Kako bi ti kupio? Kako bi rasporedio? Koje namirnice bi kupio? Pa to je zanimljivo pitanje. Postoje, znači, te namirnice domaće, jel, od kojih može svašta da se napravi, pa tako i mi sami kod kuće uvek imamo krompir, luk, jel, prvo bi tako, te neke... Tako, ajde dalje da znam, vidimo da li to što smo mi kupovali. Krompir, pa luk? Krompir, crni luk, onda šta tu još, recimo, šargarepa, možda taj koren celera i onda vi to možete da kombinujete. I recimo, ako je grašak buranija, pa sad jedne nedelje kuvamo grašak. To da grašak? Kako? Pa moraš i grašak da kupiš. Pa moram, ali možda bi se uklopili. Čekaj, za 2000 dinara imaš da kupiš doručak, da imaš ručak i... Sve, jel? Sve, brate. Za nedelju dana. Ajde, kažem, utorkom imaš žurku. Utorkom imaš žurku, petkom imaš igru istine, dobija se pizza. Pizza, sad ne. Da, da. I onda tu pizzu jedno parče pojedem uveče, a drugo sačuvamo za sutra. Znači, 5 dana. 5 dana. Pa mislim da bi trebali da stavimo ipak na papir. I da tražimo, popust od dobavljača, zato što ako smo jeli stalne mušterije, mogu možda da nam daju popust. Nema popust. Ali tu bi ja, mislim, jedino ako im popusti pažnje, pa džorneš. Pa onako, sa strane malo. Evo, na primjer, ja sam kupao za 2000 dinara, to sam zvali jedno pile, kupiš 350 dinara. Dobro. Cijelo pile. Kupim malo krompira, kupim luk, obavezno. Na sve to kupim 10 ili 20 jaja. Dobro. Za doručak kupim jedan tost, ceo tost. Da imamo nedelju dana. Da imam nedelju dana. I uz to kupim povrće. Ja podelim, znači jaja za doručak, i to pile istranžiram na delove. Da, da, da. Izvadim, znači kosti, leđa ostavim, na primjer, za čorbicu. Čorbice sam uglavnom pravio. Batak ostavim za sredu, lupam za četvrtak, ostavim belo meso. Krilca za utorak. Krilca za utorak, tako, eto, imao sam. Ja sam jela krilca. Jednom sam rekla Bori da mi se jedu krilca i on je uzeo tamo za drugarima i svi koji su imali piliće, skinuo im krilca.
I napravio meni. Da ne budu vrti pile. Napravio meni, ukrao je krilca pilića. A reci mi, a pasulj? Neka vojnička varijanta, ono, ubaciš unutar neku sitnu građu, suvo meso. Ja bih recimo predložio, pošto sad meso je dosta skupo, da bi bilo najbolje da svi pređu na vegetarijansku ishranu. E, pa ja sam prešla i onda biste uštedili, recimo... Pa ne bi, Boga mi, skupe su i te veganske stvari. Ali bi recimo mogo da se pravi pasulj bez rebaraca, mogo bi grašak bez piletine. Ja više volim pasulj sa povrćem. I ja isto. Jel da? Pa da. Pa recimo pasulj u vrijeme posta, onaj kad se recimo zabadi veče, zapečen, meni je to jedno od omiljenih jela. I ja volim kako se zove, samo da ne zaboravim, Boki, za Milicu, da ne bude samo postno. Da bude postno samo. Ja sam tu napravio, nisam zaboravio, vodim računa. To je već svoje sa strane. Tako da, u Zadruzi smo ti uglavnom kupovali brašno, mleko, jaja, Neskafu, makarone, pirinač, i eto, povrće, tunu, kad imaš dve konzerve, ti si bogi batin. Ali zato idemo na reklame, dok naš kuvar ne servira sve. A da vas pitamo, je dobiti pare? Dobro jutro, dobro jutro! S nama je kumar, kuvar ili kumar Boki. Kaže Bojan da se on osjeća kao da je na vrućoj ringli on, a ne ova pomodore pasta i ovaj lepi pirenač, što mi rekli. Eto, grazie mille. Kao da smo pomodoro restoranu. Grazie a tutti per essere venuti. Drago mi je ako sam postigao tu atmosferu, ali ja bih stvarno napomenuo ko nije još bio kod nas da mora da dođe i da osjeti to zapravo uživo. Neki. Kako je? Joj, previše govoriti s popustima. Popust pažnje, znaš. Meni kažu svakoga dana prošeti da ti vidimo kombinaciju kako si stilizovala, ovoga puta ću da prošetam. A ko to kaže, reci mi? Pa meni Milica sad ipak pročita neki komentar s Vibera. Ovoga puta ću da prošetam, ali da pomognem kuvaru. Hvala ti. Bojane, šta trebam da ponesem? Bojane, samo daj da nosi. Samo daj da nosi, nemoj da pomaže oko hrane, molim te. Želimo da... Ti možeš recimo da izabereš samo vinjuške. Da, to bude top. Ja bih rekao... Što stavimo ovako u tanjer ili... Pa može, može. Dobro. Pa sad ako hoćeš možemo poneti zajedno. Skoga ovo ćeš, ovo Bori kozi sir. Može, može. On voli da isprobati egzotične... Egzotične. Hoćeš da ti... Stavi na stol prvo sve, pa ćemo mi da uzimo da se poslužimo. Evo, sam ću ovako. Dakle, stavi na stol. Da, a mam više 5 puta pitaš. A bar pita. Dobro, lepo je. Lepo je, stvarno svaka ti čast. Jo, izgleda... Milionce dolara. Evo, možeš i ti... Ja bi ovu salatu... Ne, beži dole, pomri se dole. Dodala male gamborčiće. Beži dole. Ja bih ovaj sa ovom brovnicom. Može. Svakako će. Kaži mi, ovo je sve različno. Vidi kad si prespremio. Svako ti čast, to je šest jela. Evo, dok smo pričali, to je sve spremno. Mislim... Tako da ti mi se snašao u Zadruzi, s obzirom da imaš ovo znanje u italijanskoj kuhinji. Evo ovako još jedno. Kaži mi kako se šta jede, ali to je jedno posebno, pola, ja bi malo ovoga, malo ovoga probao. Inače, Milici ti ovo ne smeš, je li tako? Ne, Milici ima svoje. Milici, izvoli, ja bi ti dodao. Hvala. Boki, uzmi to. Tamara, izvolite, koleginice. Ja bih probam to ljubičas. Pa svakako ćeš probati. Probat ćeš, neću mi sve da pojedem. Evo, ovo ti je, uzmi vidušku za sebe. Iskreno, meni interesuje ovo borovnica, kakvog je ukusa. Mi ćemo ovako, Mici, izvini, već ovako ovde. Vi možete pojedinačno da probate svaki sada. Hoćemo svi u isto vreme. Mici, dođi, sedi ovde u dekala. Ajde, svi u isto vreme. Čekaj, bre, Boro. Čekaj, Boro. Lako, tri. Ja ću ovo čekaj. Ma tri, čekaj. Nije, rekao sam, ajde sad, čekaj da odpravo. Tri, četiri, sad. Ajmo. Tako slade, ko ti si je ludilo. Kako da, dobra je kombinacija. Hoćeš nam ostaviti malo ove ostalo sire? Hoću, naravno. Sajmo da ću pričati to. Da, to može da nam ostane, pa možete neke kombinacije. Mogu znači uz neku piletinu, uz neku, koje mjesto bi mogo da ga... Ili u šta bi najviše mogo da ga... Pa evo, mogu da ti kažem da recimo mi imamo kombinaciju sa kruškom, ali tvrdi koziji sir koji se griluje i on se dobro kombinuje sa kruškom i recimo sa bademom, tako da mogu razne kombinacije da idu. I orasima. I recimo ako je podloga... Možda sedeš na ovaj malo pričaš. Slobodno, da. Dođi od tude kala, a ja ti mogu reći... Da li mogu tu kod tebe? Naravno, izviniš, ja moram da te prekinem. Nema problema. Ova kombinacija sa borovnicom, odnosno ova salata, svaka ti čast. Da, bro. To je tvoja ideja, tako? Da, to je nešto što sam ja ubacio na jednog. Jedno je drugo ovako, ali to dve različite hrane, nije mi jasno. Sada ćemo miks da napravimo.
Znači, pasta je iz rubrike iz ganga pasti, a ovo je iz rubrike salate obrok. Znači, tako da se pomešao. Ja moram kažem svaka čast svoje majci koja te vaspitala i ovako napravila tebe čoveka kulturnog i... Hvala puno i to mi puno znači, moja mama nije živa, ali to mi je onda posebno kompliment. Naravno pa. Mislim, ona je svakako ponosna, ja to znam. Sigurna sam da jesam. Evo, ovim putem ja moram isti da su malo tužna vest. Malo pre sam saznao, to našem momenu velikom prijatelju i drugaru, Stefanu Šebezu, javio mi malo pre, preminula je majka, ovim putem, brate, drži se. Izjavljamo mi se. Želim da ti izađem saočeš ime cele ekipe i mene. Stratit će, brate, tebe šta god ti treba. Znam kako je tim trenucima teško. I tvoje cele porodice, evo ti izjavim saočešće, čuvaj se brate i izdrži šta da ti kažem. Eto, njemu iznenada preminula majka, javio mi je to, uvijek da javim našim prijateljima. Jeste ovako, uvijek je bio tu dobro i zlo s nama. I jedan stvarno vrhunski momak i pravi prijatelj. Dija momak, dija momak. Evo, to je nešto, toliko je zaslužio bar od mene da mu izjavim saočešće ovdje. Javno. Do tako ružnim trenucima, ali šta da radimo, eto. Tužan, da. Drži se Šele. Ljubite tvoj brate, šta da kažem. Da. Reci mi, evo, eto, spomenuli smo to, Kala, Foxy, nisi imao problema sa njih dve u kuhinji, odnosno sa Foxy više. Foxy, neko, ona voli da gleda hranu, znaš, ona kad vidi hranu, ono si omiljeni, znaš. Pa ja zapravo kroz svoje neko iskustvo smo i navikli da imamo i ljude na praksi i učenike i onda volim kad imam pomoćnike, a ove krznene najviše. A reci mi koliko se interesuju mladi za kulinarski posao i da li je to sad više onako postao i trend? Da, pa sad... Jer vidimo nekako... na TikToku svi nešto spremaju, snimaju. Da. Pa svi bi da kuvaju, ali više za kamere. Nekako kada dođe do tog momenta da treba baš da se radi, da se bude kuvar u stvarnom životu, e onda im to i nije tako zanimljivo, onda osete i taj teret stresa i samog posla i svakodnevnice, ali ko je strastven ljubitelj kuvanja, on ipak sve to preživi i opstane u poslu. Ali nekako i mi smo primijetili da ima kao da kažemo ti kuvari koji su kao manekeni i ovi kuvari recimo stara garda koji su nas učili. Diši i Bora. Toliko zapravo sad ima tih podvrsta, ali bitno je da posao postoji i da funkcioniš. Pa, u vašem timu ja sve češće u posljednje vrijeme više viđam po restoranima, u kuhinjama muškarca. Da, nego jeste. Žene. Da. Zbog čega je to tako? Sve misliš? Pa ja ne znam... Muškarci su bolji kuvari. Jer je to fizički posao težak. Pa jeste, fizički je težak, da, naporno je, zahtjevno je. Mislim, kada se... Nije to jel kuvanje kod kuće, ovdje su sve i velike lonci, i sve te... Ogromne šerpe. Da, i sitan i krupan inventar, da, ako je hotel, tu su onda i ti razni kiperi. Vjerojatno nosite i namirnice. Tako je, da. I onda je to zahtjevno fizički, pa možda... A ima i taj moment, jel, u kuhinji ne možete da budete, a da ne mirišete na kuhinju, na sva jela. I onda malo to devojkama baš i nije tako simpatično. Ja se sjećam i posle mojih prvih praksi u srednjoj školi, pa to je bilo kad uđem u bus, pa se napravi krug oko mene, a meni super ima mesta u ono vrijeme gužvi. Ne morate zagrljim, idete prekinu. Paži. Ja mogu da pričam da me nisi prekinu. Evo, stvarno, fenomenalno. A ne saznam te stvar. Ne, veš, ali evo je dokaz. Dođi ćemo u restoran. Ja dosta kuvam i spremam. Evo, stavljanje pojava, uzeti ću malo i mene. Evo, ovo je dokaz. Ovo je dokaz. Dakle, molim vas. I još jedno molim te nam reci, koje si s meni, kada dođemo da nam spremiš nešto ovako? E, od danas sam na godišnjem. Majke ti! Da, od danas sam na godišnjem. Evo, kod vas sam došao da gostujem i ide za Minhen. Kad se već? Pa vraćam se za novu godinu, tako da možete i 31. na dnevnu, recimo, proslavu da dođete. O, Savin. Jer ne radimo doček, ali bit će tu smo. Savin, ja sve zajedno radimo. E, pa ti mogu da dođeš ti kod nas još jednom da kuvaš posle praznika, a da nas premiš ili... Kako ti, sad i pizzu ti ne možeš, to mora u peći da bude. Pa da, nemamo ovdje uslove za to, ali možemo, recimo, da dovedemo ekipu u restoran. Zeleni rižoto sa piletinom i pršutom nas premiš. Zeleni rižoto. Dobro. Spremaš to? Pa imamo kao prilog zeleni pirinač, da, ali on nam je recimo zelen od testa od spanača. Ovo je dobro. Da. Ali ja samo bi dodao da vi ste rekli da ja brzo spremam, ali i vi brzo klopate. Vjerujem mi, ne, gle, ovo je fenomenalno i znaš šta je, ovo ja obožavam. Kakav na jelu, takav na delu. Da, ja obožavam, tako je, što je brzo to je kuso, ali kvalitetno. Poenta je da mešavina ukusa ovih, ja do sad nisam imao priliku da probam, evo Bori je ostala... Evo, Bori je ostala viljuška u ustima, od brzine pokreta i snage. Ali stvarno, ideja za ovo, rekao si, samo ponovio, evo ja bih volio da... Za rizu salatu, dakle, ide pirinač,
Tako je, pirinač, rukola, salata, onda ide ovaj svež bosiljak, so, biber, majčina dušica, grilovan fraziluk i grilovan čeri. Na kraju znači dodajemo mek kozi sir i dressing na bazi kisele pavlake sa borovnicama. Masline su više dekoracija, ali i one kada se uzmu u neki zalogaj bude lepo. A gdje nađeš inspiraciju? Kako ti je pao na pamet, evo, da spojiš sve to, najiskrenije? Pa, ja recimo, naravno svi mi ovaj listamo i koristimo neke kuvare i tu krene sve. Recimo, dopadne nam se neka kombinacija, pa onda mi kao, okej, ovu namirnicu nemam, nije dostupna u našoj zemlji, daj da vidimo kako bi to moglo da se iskombinuje. Da se zameni sa nečim. I onda se radi ovaj, ta neka probna, jel, pravljenja, radi se degustacija gde dolaze suvlasnici, prijatelji i onda svi zajedno timski odlučimo, jel, ovo jelo je stvarno dobro, to prolazi, šta ne, kada se radi inovacija jelovnika. Tako da to na kraju isto ispadne neki timski rad. Recimo, ja sam ovo napravio bez ovog dressinga od borovnice, ali onda moj dobri prijatelj i kolega dodao taj sastojak i shvatili smo da je to baš dobro, da daje taj kontrast i da je super. Da. Dakle, mešavina ukusa je najbolja stvar zapravo. Jeste, ja to volim i zato volim i da jedem kinesku hranu, zato što tu je i slatko, i slano, i ljuto, i kiselo. Da, da, da. Bojana, moram da te pitam, jesmo li mi nekako postali razmaženi da stalno biramo koje ćemo pasta, ja znam da imamo neki pasta, restoran, koje će testenine? Zar je bitno koje su testenine? Ajde da čujem, šta ćeš da mi kažeš? Pa, recimo, kod nas u jelovniku je, znači, po preporuci uz koju kombinaciju, jel, sosa najbolje ide koja je pasta. Znači, ovde je ovo što sam ja spremao, preporuka da idu pene. Pene. Ali, ako vi želite, ako volite njoke, vi možete da dodate njoke. Onda, recimo, imamo u jelovniku... To kolega voli njoke. On nije trenutno tu, ali on voli njoke. On voli da njoke. Onda, recimo, imamo dve paste koje su preporuka sa njokama. Njoke con zenzero, to je sa džumbirom, koje se zapeku. I imamo njoke sa spanaćem. E sad, retko ljudi tu promene da, recimo, budu tagliatelle ili tako. Tako da, zavisnosti od namirnica, onda sa, recimo, dimljenom pastrmkom imamo kombinacije gde najbolje idu špagete ili tagliatelle. Ali opet, ako je za dete, onda ljudi odaberu pene da se ne bi one špagete i tagliatelle razvlačile. Tako da, ja ne bih rekao da smo razmaženi, nego da stvarno ima neki sklad koji postoji, a opet ima i ko voli, ali to se poštoje, jel? Ako je nešto tvoje omiljeno, zašto da ne? Nije, nikad sam razlikao tagliatelle, mignonole i te razlike, samo pene. Ja znam pene, fusili, špagete. Isto. Dovoljno. Ja samo znam makarone, šanc. Koliko su ljudi u stvari neinformisani kada je restoran, koje vino ide uz koje jelo, da kad nešto pročitaju jelovniku, da ne znaju još šta je to. Pa ja bih rekao, pošto je velik protok ljudi, jel, i mi smo u prestonici, da ima i jednih i drugih. Da ima i ljudi koji ne znaju. Da li je jednako ili je više ovi što ne znaju? Pa ja bih možda rekao da je možda više ljudi koji znaju. Zato što ljudi koji dolaze u restoran, oni već imaju neku naviku, imaju kulturu, već su upućeni, znaju tačno šta vole i šta im odgovara. A opet, nije strašno i ne znati, tu je onda dobro da imate stručno osoblje, kao što naši konobari umeju da preporuče koje vino, jel, da li suvo, da li ne znam ni ja, oni svakako znaju bolje nego ja, da preporuče gostima. I onda ste u stvari na pravom mestu i nema pogreške. Jel, tebi bude onako krivo kada, na primjer, dođe neki gost i onako kaže, u, kakva je ovde hrana, top, ludilo, to kaže konobar, a ti onako, pa to sam ja pravio, kao, znaš, ne vide ljudi kuvara, ko to sprema u stvari. Pa ovde kod nas je dobro, jer je kuhinja otvorenog tipa, tako da mogu, ako imaju želju, i direktno da nam kažu, ali ono što je za kuvara najveći kompliment, ja to iz ličnog iskustva, je kada se vrati prazan tanjir. Kao evo što smo mi imali situaciju, znači ništa više ne treba. A ti je kompliment sad kad sam ti ja tražio sir da nam ostaviš, ili ti ono koji ovaj uzet će mi sir? Ne, ne, kompliment mi je, ja sam to svakako doneo ovde za vas i za naše druženje. Boki, brate. Hvala vam na gostoprimstvu. Hvala i tebe što si bio danas naš gost. Eto, malo imali smo ove tužne sada, tako, slučajnost, eto, desilo se. Eto, i ta tragedija, eto, čuli ste da je Ilaća iznenada preminuo sin. Pokojne Marine Tucaković, eto, toj porodici, šta se dešava, futa, eto, za kratko vreme, štani dva sina i suprugu, tako je porodica hitmakera, tekstopisaca i, kažem, muzičkih urednika i ne pričam sad i kompozitora, eto, u tu čast, mi bi ste Boki zahvalili da pustimo jednu pesmu od Rastija Dio More, Boš koju je Laća i pisao, pa ćemo se vratimo u studiju zajedno s Marinom, pokojno, eto. Hvala vama još jednom.